Au, kuje, ne mogu gore sad. Čekaj, polako. Toto. Da ladna, vratan. Juuu, sjedaj, wow, wow. Imamo dva Humvee. Ovo me sam jebao, milosnu majku. Netherlands, to ću da uzem. Ma, radim Potter i po... Uzao sam u Netherlands. E, ovo je bilo zanimljivo. A, njihovo auto je totalno otišao. Njihovo auto je popušio. Zglajzo. E, hauba im je, ne, to je trunk. Kakav im je hauba? Badly damaged, naša je ruined. To je to, njihovo auto je totalno popušio. Šta ima ovaj shifter? M4A1. A, sam ih presreo, brate, a? Druže, a meni lagovalo u pičku materno, ja ne znam kako sam ja živ ostao. Ja sam ubio jednog, ovoga je neko drugi ubio. Bar ja mislim. Bar ja mislim da sam ubio ovog ovdje, tako izgledalo. Gdje ćemo? Nemam pojma, rujno je bre ovo. Pa gotovo, auto je gotovo. Čekaj da mu torbo ozim. Misliš? Pa gotovo je auto, nemaš što. Engine. Di? Di? Eno ga tamo. Pao je. Ajde, vršavajte ga, da ne kradem ja. Kako si mi zabao kill 3 nekada. Niga, niga, bang, bang.